80.000 gledalca uživo. Ovoliko nema Pink. Mitroviću puši kurac. Mi treba da napravimo show, Bogdane. A ne oni adaktari retardi. Adaktari retardi. Mitroviću puši kurac. Institucije, slušaj Mitroviću, možda se javiš za saradnju i da platiš 5 miliona mesečno da napravi... Zatvori retarde, glupi. Gdje si otišao ti? Neću mi se skida, bre, Rika. Ja si drati, bre, komšije se žale. A šta je? Slušajte ljudi, 81.000 ljudi, znači Mitrović toliko nema na finale zadruge. Slušajte, alo, pustite poruke SMS na 7700. Znači, slušajte, alo, znači, Mitrović na aparatija može da popuši kurac. Mitroviću, masna ti je kosa. Mitroviću, peri kosu, klošare, duguješ mi pare. Bogdane! Stani. Ko ti duguje pare, ajde saberi se. Željko Mitrović mi duguje pare. Bogdane, dosta više, kad ti kažemo dosta, onda je dosta. Koga briga, dosta? Mene briga, to su moje pare. Dosta! A dosta je šta briga 81.000 ljudi za to? Mitrović, duguješ mi pare. Alo, ali to nije tajna. Dobro, ali dosta. Nije tajna da mi Željko Mitrović duguje pare za saradnju koju smo imali za neki projekat. Duguješ mi pare govno masno. Dosta, ne. Pusti mi pare nazad. Dosta, ne. Ili ću da napravim distrekt na Mitrovića. Ljudi, ako dođemo do 15 lajkova, ako dođemo do... Baka, ajmo jezik, ajmo ne budi jadnik, ajmo jezik.